47 stepeni Celzijusa zabeleženo je tokom druge etape od Ville Carlos Paz do San Juana. Dosta takmičara je odustalo, medicinski helikopter često je pružao pomoć učesnicima, a među onima koji nisu završili ovu etapu je i Gabor Sagmeister. Polomio je levu šaku, oštetio motor i morao je da završi takmičenje. Prvo bih pozdravio sve gledaoce RTS televizije i sve navijače u Srbiji koji su me pratili, nažalost samo ove godine, 2 dana. Oko 345 km sam imao jedan težak pad, gde sam nažalost slomio ruku i to na 2 mesta sam slomio, tako da nažalost ne mogu da nastavim dalje. Išao sam dobar tempo i sve je dotle bilo apsolutno super, kao i juče. Međutim, došao sam na jedan deo gde je feš, gde je jako mekan pesak. Ispod peska nisam primetio, nije se videlo, neka stena, zablokirao mi prednji točak i pao sam preko volana. I prilikom pada sam tako nezgodno pao na levu ruku da sam slomio i to na 2 mesta i kosti nisu na mestu, znači moram na operaciju i nažalost ne mogu da nastavim. Vrućina i feš i svega, mekani pesak, ne možeš verovat, to je bio moj najteži dan od svih Dakara. Hvala Bogu da sam stigao, baš sam zahvalan Bogu da sam tu. U drugoj etapi odustalo je čak 20 takmičara.